Dobro, krećemo. Idemo ovako, dodajemo se samo smireno. Nisam odavno igrao u Dream Ligu, pa ako primim neki gol, nema veze. To je zato što odavno nisam igrao. Ali dobro, bar sam igrao fudbal, onako, u pravom životu. Ok, trči. Gledao sam utakmice. Idemo ovako. Trči, skržga. Uzmi mu loptu, šuntavilo. Bravo. Da, 11-tica došla u odbranu. Čekaj da vidimo što sad smislim. Opa. Šalji gore. Teraj. Dodaj. Idemo. Nagaj. Gol. 1-0, nije ni sumnja. Zna se ko će da se pobjedi. Ali neki put se desi da izgubim. Ali dobro, i o Dream Ligu će da igramo dok ne napravimo ono baš jak tim. Pošto na jednom tabletu imam, kako da kažem, extra team, znači ceo tim je kupljen. Mislim, napravljen od igrača, znači razne lige, znači nema ni jedan igrač koji se dobio na početku, znači svi su kupljeni, na primjer Messi, Ronaldo, Ibrahimović, Boateng, znači sve sam njih kupio. Ne znam, vidjet ću nekako da vam pokažem, ali dobro, vidjet ću, ne znam ništa. Ajmo sad, klizeći, idemo, trči, Guana, ja gledam kako se zove, dobro je, idemo, možda ću snimati FIFA 15, mislim skinuta je, ali vidjet ću, snimat ću možda challenge, to će možda da bude. A pusti me bar da dam gol još. Ali dobro. I da, kažite mi da li da snimam Dream Ligu Soccer 16. Znači to bi ovo da snimam, ali ja mislim da je isto kao i ovo. Ne znam ništa. Samo nešto drugačija grafika. Ja mislim da igrači koštaju skuplje, ne? Ovdje kao 600 i nešto. A tamo koštaju 2000 i tako. Oni bolji igrači koštaju preko 1000. Ajmo, Hamudovi. Upa, brzo si mali. Tako treba. Šta je bilo? Šta je? Idemo. Što idemo u komentator? Ajmo opet. Paća. Op. Što mrzim kad se tako zeznem. Op. Dodaj, idemo. Dio offset. Ne znam da li će baterija da mi izdrži za 2 utakmice, ali sigurno hoće. Znate što je glupo u ovoj igrici? Sudije. Znači, ne sude nikako. Znači, moja baba bi bolje sudila. Kako ga promaš? Trči, dvojka, trči. Bravo, Casillas. Ma kad je Casillas na golu, nema ni gola. Šta ja vrlo? Kako? Opa. Izbio. Miki, oj. Dobro, idemo dalje, šta da se radi.
Idemo, ajmo odmah da prođemo s njega kao... Uš. Ne stekl, ne bez komentator, ti znaš cekl, što ti bude? Ne znam kako se slušuje ovaj komentator, ali boga mi ću ga isključiti. Hop, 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 hop. Šta je ovo sad bilo? Dobro ljudi, sad kad ovo ispuca gotovo. Gotovo. Nema tu šta. Pobedili smo prvu utakmicu. Šta da radim? Malo mi se spava, ali daj da odigramo još jednu, pa da idem. Ok, kako smo zaradili? 15. Samo 15. Dobro, drugi smo na tabeli. Neću da gledam ovaj klip, ne odužujem. Samo ćemo da skillujemo ove naše. I krećemo u drugu. Sad ćemo zelene dresove. To mi valjda donosi sreću, ne znam ništa. Ali idemo polako. Ok, pada kiša, ja to mrzim. Pa mi neki put zabaguje. Ali dobro, to me neće spriječiti ništa. Opa, promaši ga ćelavko. Trči. Ovo je brzo. Oj, sad četvorka. Kuzeć. Bravo. Čuči na podu. Opaca. Opsa. Opsa. Trči na gaj. Na gaj. Na gaj. Na gaj. I to. Da. Mama. Idemo. Ne znam šta mi je, što pričam ovako, ali ne znam. Grlo me boli. Da, ja imam temperaturu 38, pa mi je dosadno. Ovi moji otišli da vrše. Sad je ječan. A ja sam ostao kući. I evo, smaram se, pa sam odlučio snimiti epizodu. Ajde, ispucaj. Ja sam i zaboravio da smo dali da vodimo 1-0. Ajmo ovaj brzi. Ali znate što je dobro u Jam ligi? U FIFA 15, ono, kad se igrač umori, treba vam onaj pet da bi mu povratili brzinu. A ovdje vam ne treba, nego samo kad trčite brzo, on se malo istroši pa vam se smanji za jednu strelicu. Znate ono, sad ću vam pokazati. Sad ću vam pokažem. Evo, kad brzo trčite ima 2 strelice. I sad ću vam pokazati, evo. On će trči brzo, trčit će, i smanjit će se na jednu strelicu. A u FIFA 15 treba da date onaj healing da bi on dobio natrag brzinu. Dobro, nije loše za prvo poluvreme, 2 gola, možda će u drugom poluvremenu više golova, ako da Bog. Opa, što ja radim? Bam! Ok, trči će lavi. Trči! Ajde odavde. Pa šta ciljaš tako nisko? Di ćeš? Ispuci. Bam! Ok ljudi, to je za prvo poluvreme, idemo sad u drugo poluvreme. Evo nas u drugom poluvremenu. Penal! Ovo mi je prvi put u životu da mi sudija dosudi penal. Znači, to je nevjerovatno. Ok, Casillas mi izvodi. Znači ljudi, sada da boli, ja neću da vidim. Ali ja ništa nisam pritisnuo. I on je samo sam šutno.
Više sreće. Da, ja nemam golmana. Gledaj. Šta sam ja uradio? Kako sam ja budao? A vidi golmana gdje je. Vidi ga gdje je. Šta sam ja uradio? Znojave mi ruke. Tuh. Gledaj kako šunta. Joko, ja sam ja budala. Dobro, idemo, ajmo, Suarez. To sam kupio Suareza. Ajmo, dobro. BAM! To je njegova taktika. On to tako prebaci. I on prč! I BAM! Pogledajte. I samo BAM! Ok, 3-1. Može više golova, ajmo. Ajmo, za spas životinjki. Idemo na gaji. Na gaji. Ja sam teo da ubacim, a ono za malo da bude i gol. Idemo, bam. Promaš. Ajmo. Sad ću malo sprdam. Gledaj sad. Wopa. Šta je ovo bilo? Gledaj, ne može nikoga zaustaviti. Ali da je lepo šutno. Bilo bi lepo. Ajmo sad. Bam. Znači, nema šta, pobedio sam, ali nema šta. Dobro. Strong challenge. Idemo polako. Ajde. Trči! Hamadu! To šta da se radi. I da sad samo da izvedemo ovo i pobjedu. Kako šutno na gaji. I sad ćemo polako da upalimo ovo. Čekaj, ćemo još. Tako sam slatko pobedio. Ali dobro, ovo nije ništa teško. Ovo može i malo dete da igra. Ovdje služba. I ljudi, to bi bilo to za ovu epizodu i vidimo se ponovo u sljedećoj i do tada veliki pozdrav za sve vas. Ćao!